Kao što javnost zna, u okviru projekta i sredstava Kancelarije za javno ulaganje Vlade Republike Srbije, u toku leta i jeseni renovirana je škola 8. septembar, takođe je renovirana i fizkulturna sala i svlačionica i mala sala koju imamo. Potpuno su adaptirane svlačionice sa kanalizacionom vodovodnom mrežom, sa drugačijim rasporedom, tako da su naši učenici posle ovog kraćeg raspusta imaju to zadovoljstvo da nastavu fizičkog vaspitanja imaju potpuno novom, adaptiranom, njima prilagođenom objektu. U toku su radovi u dvorištu, je li tako? Radovi u dvorištu u toj prvoj fazi, ono što je planirano, je završeno. Potpuno smo zadovoljni, kao što vidite, deca uživaju u dvorištu, svi su napolju, jako su srećni tim pre što dugo vremena nisu imali dvorište. Zadovoljna sam dinamikom, svim onim što je urađeno u školi. Škola je u jednom potpuno adaptiranom ambijentu sa izuzetnim uslovima za rad dece. I druga faza, to je onako jedno pitanje za razmišljanje, ne baš. U onoj meri, jer ste vi već u pregovorima sa lokalnom samoupravom da se ipak dvorište potpuno završi, je li tako? Da, da, druga i treća faza dvorišta će verovatno biti završena. Takođe, postoji mogućnost da renoviramo i toalete u školi i vidjet ćemo, o tome ćemo se informisati kada bude došlo vreme za to. Ja bih stvarno ovom prilikom htela da se zahvalim gradu Pirotu, koji nam je izuzetnu podršku pružio u ovom periodu rekonstrukcije i renoviranja naše škole.